To mi je uzeo steroide. To je nedopustljivo. I ne možemo mi to dopustiti. Jer je nedopustljivo. Pa, ima nešto još važnije što bi ja sad volio da čujem ovdje. Jednom sam gudio. Dobro se sjećam. 25 ima je 90. Ja s malom znam iz fakultetu, druga godina zajedno. Pored mene sada ovako malo deblja kuhnja. Gore izlazimo na kafu, izašli. Vidim ona hoće da mi to neki veći nivo, razumiješ? Ja. I tako izađe na 5 puta. Znam, jebi ga 5 puta, šta ću? Ja njoj kažem jedne noći pokoje malo. Valjao što sam kupio, kažem, eto. Sviđa se. Ne sviđa mi se. Pogledaj, gore ima puno ljepših. Možda ću mi skinuti. Tako sam te ja shvatio. Što bi ja trošio pare na nju? Kad mogu otići uzeti oni proteina, steroida, aminokiselina.